I ja uđem ovaj, ono, na šminkanje, za šminkanje i kažem, e, sad počinje nemoguća misija. A sad one u početku kao, pa šta, kako, mislim, pa rekao da mi skinete podvočnjake. Da, to je dok jedna nije ukapirala se zezam, kaže, slušaj, male, kaže, pa nisam ti ja plastični hirurg.